Recimo da sam poslušao savjet nekih od vas koji više ne želite da gledate u beton, tako da imate priliku da gledate nešto u pozadini. Mislim da igraju ili bejsbol ili softball, to su inače vrlo popularni sportovi čak i u Srbiji, pošto sva američka govna koja su popularna moraju da postanu popularne i u Srbiji. Ovi ovdje nesvrstani, da su Pakistanci, Indijci, Papuanci, nije ni bitno, igraju nešto sa nekom čudnom naranđastom loptom. Ako vam je dosadno ono što pričam, onda možete da uživate u sportskim veštinama gore pomenutih likova. U Srbiji je sve po starom, čak je malo i dosadno komentarisati bilo šta što se dešava. Goran Hadžić je uhapšen, to smo znali i pre nekoliko dana, bilo je napisao u nekim novinama, čini mi se da je Pravda prenela da je uhapšen, da čekaju da objave. Objavljeno je pre 2 dana, niko se nije mnogo zabrinuo. Goran Hadžić nije bio neka politička figura, čak ni vojna, bio jednostavno lutka. Neko je morao da figurira kao vođa, kao predsjednik Republike Srpske Krajine. U svakom slučaju, Ivica Dačić se plaši da Evropski savez ne odluči da postavi neke nove uslove, što će se naravno na kraju i desiti, a i Dačić i Tadić će ponizno da se zahvaljuju na novim uslovima i kao da se bune pred nama. Ono o čemu bih sada želeo da pričam je ono što će se desiti u Americi u periodu koji je ispred nas. Pre nekoliko dana me jedan poznanik zamolio da pročeskao malo o mogućem navodno tehničkom bankrotu 2. avgusta. Što se tiče tog takozvanog tehničkog bankrota, bankrot ne može da bude tehnički ili ne tehnički, bankrot je bankrot. Ono što mnogi prognostičari pričaju je da je Amerika davnih dana bankrotirala. Ovo što će se sada desiti 2. avgusta verovatno neće biti ništa skandalozno, ali će biti još jedan znak da je vreme američke dominacije u svetu prošlo. Problem sa američkim dugom je u tome što on ne može da se otplati. Čak i ako izmisle neke nove pare i štampaju, ne mogu da reše problem. Štampanjem para problemi ekonomske prirode ne mogu da se reše. Situacija u kojoj se Amerika nalazi je zbog strukturalnih problema ekonomije, previše potrošnje, premalo proizvodnje i premalo investicija. Pogotovo ovi ratovi koje vode širom sveta im cede krv kap po kap. Kao što ste vidjeli pre nekoliko dana, hrabra libijska vojska je razvalila libijske teroriste kod Brege i verovatno će ovih dana krenuti i na Zlitan. Kada se svemu tome doda da je odličan deo ekonomije prebačen van Amerike, dolazimo u situaciju da jednostavno Amerika nema mnogo izbora. Da li će Kongres odobriti podizanje ograničenja za zaduženje američke države, nije ni bitno. Prema jednom amandmanu, čini mi se da je 15. amandman, Barack Obama, predsjednik Amerike, ima pravo da podigne to ograničenje za zaduživanje bez dozvole Kongresa. Tako da ja cenim da se 2. avgusta ništa specijalno neće desiti, ili će se u međuvremenu oni dogovoriti da podignu to ograničenje, ili će Obama na osnovu ovog amandmana da podigne to ograničenje. Ako mislite da je ekonomska katastrofa time izbegnuta, grešite. Ekonomska katastrofa će se desiti pre ili kasnije bez obzira na želje mnogih od nas. Ovo se ne dešava zato što mi mrzimo Ameriku, nego zato što oni imaju strukturalnih ekonomskih problema koje ne zavise od ljubavi ili od mržnje. Nema nikakve teorije zavere, ovo je suva matematika, tako da nemojte uzimati moje reči subjektivno. Pokušavam da budem objektivan koliko je god moguće. Dakle, 2. avgusta u Americi se ništa neće desiti. Biće dan kao i svaki drugi. Ono što bi eventualno 2. avgusta moglo da se slomi, a to je vera. Ekonomska politika Amerike je mrtva. Ekonomija Amerike je mrtva. Jedino što je preostalo u toj zemlji je vera da ovaj truli sistem u Americi može da preživi. Nešto što je trulo ne može da preživi. Nešto što je mrtvo ne može da preživi. Ne može da oživi. Dakle, jedino što bi moglo da se slomi u tom trenutku je vera Amerikanaca u besmrtnost Amerike i američke ekonomije. Šta će to značiti za nas Srbe? Pa verovatno neće ništa specijalno.
dan kao i svaki drugi. Podsjetit ću vas još jednom da mi Srbi imamo jedan problem koji je značajan. Kada pobedimo, mi slavimo kao da je kraj sveta. Kada izgubimo, mi tugujemo kao da je kraj sveta. Ni pobede, ni porazi ne znače kraj sveta. Ako se nešto desi Americi, što bi delovalo ohrabrujuće za nas, nemamo razloga da se radujemo, nemamo razloga da slavimo, ali ćemo imati dobar razlog da prionemo na posao bez obzira šta radili. Jer ono što će nas kao Srbe spasiti je naša produktivnost i naš rad, ne tuđa propast. Jedan Jevrejin koji mi je jednom prilikom dao posao mi je rekao: majka me je učila, baba me je učila, svi su mi govorili, ako se Jehova pojavi, a ti radiš u njivi, spusti glavu i nastavi da radiš. Mi Srbi bi vjerovatno počeli da slavimo. Mogli bi da poslušamo to od Jevreja. Šta god da radili, što je korisno, bilo šta što smo proizvodili, bilo šta što proizvodimo, šta god da se desi 2. avgusta u Americi, nemojte da prestajete da radite to što radite, zato što nećete živjeti od ekonomske propasti nego od svog rada. Izgleda ovi Indijci igraju odbojku. Slatki su. Budite mi pozdravljeni, čujemo se ovih dana.